Tokom obraćanja premijerke, jedna od devojaka iz ansambla Gusle pala je u nesvest. Kako saznajemo, uzrok tome je što je u prostoriji bilo veoma toplo, pa je devojci pozlilo, ali čim je izašla napolje, bilo joj je lakše. Ana Brnabić je odmah prekinula govor i izašla sa devojkom koju su iznosili kako bi proverila u kakvom je stanju.